se ti to opet igraš s prašnjom. I don't know how it is. It's like a marriage classic. Brak classic. Aj, mi reći šta je s tobom. Jesi ti normalna? Da se niste! Ti si zvao moju mamu. Šonjo sa maštom, ne nije gospođa s taštom, pa sa plastičnim plaštom je pa sa plastičnim plaštom. Tetka moja. I ti znaš koliko ja tebe volim. Kako? Pa sa plastičnim plaštom. Oh my god! Moj je plod moje mašte, luna gradom pod maskom. Nije šonjo sa maštom, ne nije gospođa s taštom. Pa sa plastičnim plaštom.